Mlada pevačica Džidža otkrila nam je da je ostala bez dečka i to sve zbog koronavirusa. Sa Aleksandrom Stojković Džidžom našli smo se na jednom beogradskom splavu, a ona nam je otkrila što je baš ovaj splav izabrala za naše viđanje. Ovde je bio moj prvi nastup onako javni u Beogradu, posle Zvezda Granda, takmičenja, svega i toliko godina. Ja sam ranije ona nastupala po Beogradu sa bendom, ali rock svirke smo imali. Tako da ovde je to bilo prvi moj nastup i to moram da kažem kakav. Pozvali su me zarad pet mojih pesama. Znači, ja sam pevala isključivo svoje pesme, svojih pet pesama sam otpevala i sišla sa bine i posle sam uživala naravno DJ-a i te ljude sve koji su došli. Bila sam malo skeptična, moram da priznam, znači ono razmišljala sam da li će doći ljudi, pošto je bio utorak, to se sećam, bilo je neko loše vreme i razmišljala sam da li će doći ljudi, da li ono, znaš, koliko mene ljudi uopšte u Beogradu znaju, s obzirom da sam ja svugde po Beogradu pijem kafu večeram i onda kad ste dostupni ljudima, ono, ljudi naviknu na vas da ste tu, onda kao, ma šta ima da idemo na nastup. Međutim, bilo je prepuno i jako sam ponosna na taj nastup. Američka turneja na kojoj je bila pre nego što je počela epidemija koronavirusa bila je veoma uspešna. Ispričala nam je kako se provela s obzirom da je nastupala sa tatom Draganom Stojkovićem Bosancem. Pozvali smo mi Ćaleta, Dragana Bosanca, jel? Da on to malo potpomogne. Moram da kažem da dosta ljudi je došlo i zbog njega. Došlo je naravno i zbog mene i zbog Armina, ali on je bio, da kažemo, nosilac te cele priče. I nama je stvarno... Stvarno su na nastupi bili dosta posvećeni. Ti bila sa tatom na turneji? Sa tatom sam bila na turneji, da. Sa tatom sam bila na turneji. Tako da smo znali da će to biti pum pogodak. Dobro, jesu se bar oparili od te turneje sa Pa moram da kažem da jesmo, stvarno jesmo. Mi smo ti karata, to kako to već ide, od karata, vamo tamo, fiksne cene smo imali. Dosta je bakšiša bilo. Džidža nam se požalila i da joj fale nastupi. Manjkaju mi nastupi sad, kako mi ne manjkaju. Pa bit će, još nismo krenuli, nadam se da će biti. Jeca, hoćemo organizovati neku svirku na tako. Kako se zove, bit će, čekamo. Rekla nam je takođe da joj je koronavirus rasturio emotivnu vezu. Pa moram da kažem da su mi ovoj koroni su mi propale sve veze. Propale su mi sve veze, eto, pa ćemo sad imamo šta će da se dešava posle korone, znači ono, jednostavno više nisam znala ni šta da pričam, svaki dan je isti bio i onda rekao, ajde malo napravimo pauzu, ono da se ne bi smarali preko telefona, dopisivali i tako dalje, ono, pa ćemo sad da vidimo kako će to da funkcioniš. A za naše kamere je priznala da nikada nije imala seks na jedno veče. Ja stvarno smatram to, mislim, u moje glavi je tako, ja sam možda malo ono staromodna. Ja, na primjer, nikad nisam imala kao seks na jedno veče, ono, kao da odem, poznam nekog u klubu koji odem s tim nekim. Znači, za mene je to, ne znam, ja to ne mogu. Prvo ima malo i do vaspitanja. Jeste, ali ono što je istina, ako vam se javi posle prvog seksa, to je to, znači, to prelazi u ozbiljnu vezu. Ako nije posle prve. A ako se ne javi posle toga ništa, ne utiče ni da zovete, zaboravite.